Vingsnice, pogledajte. Nije loše. Sunce, talasi, pesak. I ova odeća koja savršeno ide u sve to, Stella. Super je. Osjećam se kao da živim ovde. Dala sam sve od sebe. Soko! Izgleda da imamo društvo. Zdravo, drugari! Zdravo, Vingsice! Ćao, Blum! Zdravo! Super! Dan na plaži! Surfovanje, skijanje na vodi! Društvo, nismo ovde došli da se igramo u plićaku. Na zadatku smo. Moramo da pronađemo fantastični smaragd. To je prvi korak ka konačnom zaključavanju legendarijuma. Ako će to da zaustavi Triksice, tu sam da pomognem. I ja! Zdravo, Stella! Brendone, izgledaš veoma zgodno i sportski. Stella. Drago mi je što te vidim, Defne. U redu je, Vingsice. Vreme je da isprobamo štapiće. Nešto je uhvatio. Fantastični smaragd je sigurno negde blizu, ali očigledno ne na ovoj plaži. Ovde ima jedna pećina, zove se Bajo Mundo. Legenda kaže da su pirati u njoj pohranili ogromno blago. Onda se možda smaragd baš tu nalazi. Idemo! Pratimo tu stopu, Blum. Dakle, prema rečima mudrog prolaza između svetova, taj fantastični smaragd će formirati prvi deo ključa. I onda će taj ključ zaključati legendarijum zauvek? Tako je. Onda će Triksice imati mnogo manje moći i neće napadati magične škole. A ni nas. Dakle, što pre nađemo tu pećinu, to bolje. A posle toga ćemo možda imati malo vremena za sunce, surfovanje i možda neku dremku. Ali smaragd sigurno nije u pećini. Kuma Vilo! Smaragd ne postoji u stvarnom svetu. Pazite, Eldora! A ta magična loza će vas rušiti sa stolice. Vidim. Odavno nisam bila na ovakvom izletu. Ajde, dođite, idemo na plažu. Izvinite, tražimo Bajo Mundo pećinu. Šta sam rekla? I samo pominjanje Bajo Mundo pećine ih prestrafuje. Možda je bolje da ne spominjemo ime pećine. Hej, pazi na patike! Stella! Hej, spusti me! Prestani! Sve je u redu, lozice. Ona te neće povrediti. Stella, jesi li dobro? Nismo mislili da vas uplašimo, ali moramo da pronađemo tu pećinu. Onda razgovarajte sa mudrom ženom Kalavere u kolibi na proplamku. Idite vi, mi ćemo ostati ovdje i tražit ćemo tragove. Važi. Stella, sve u redu? Sada jeste.